vidim igrao si i basket, 3 na 3. Jeste malo to, nije još sezona. To je zagrevanje. Zagrevanje pred letom. Dobro, dve rečenice o tome sam. O basketu? Da. Pa ništa, ovo je to ta neka kao zimska liga, kao što smo rekli, priprema za glavno, to je letnja sezona. Još nije to počelo. Igrat ćeš i ove godine? Igrat ću. Dobro, ajde se vratimo mi u utakmici koja, malo pa sam rekao, treba bude neki vrh. Svega ovoga što ste radili, dolazi Radnički iz Kragujevca, ekipa koja hoće u KLS, koja se za to ispremala. Tamo smo ih premučili, neću opominjem sudije, ali na osnovama takve utakmice, kako sam rekao Zoranu, uz pomoć gledalaca mi možemo da napravimo, da li je to iznenađenje ako ih dobijemo ili normalna stvar. Tako, kao što ste rekli, Radnički je već i matematički, oni su sigurno prvi, oni su obezbedili ulazak u KLS i čestitam im na tome. Mi ćemo odigrati što je do nas najbolje što možemo i pokušat ćemo da dobijemo tu utakmicu zbog nas samih. Tako da, kao što vidite, spremamo se kao pred svaku utakmicu. Imamo još utakmicu protiv Kragujevca i utakmicu protiv Čokera i za 1. aprila završavamo. Da. Malo pre smo Zoran i ja pomenuli još jedan detalj, a to je ako dobijemo ovu, onda s Čokerom bi, ako u Zemunu izgube... Ne zavisi od nas. Da, u zadnjem kolu, ako oni izgube, možemo... Ako izgube. E tako. Ako izgube. Dobro, idemo... Nećemo o teorijama... Idemo korak po korak. Da dobijemo, ako možemo, obe utakmice, opet kažem, igramo za nas, za sebe, treniramo, spremamo se kao i za ove utakmice do sada i to je to, nema više. Prvo skoči, pa reci kop. Ajde, da skočimo u subotu, srećno. Hvala.